Zdravo, danas ću vam pokazati kako da rešavate zadatke na chess.com-u. Prvo idete znači na chess.com, otkucate to, pa onda idete na play i onda puzzle battle ili puzzle rush. Znači sve jedno jer je faktički isto ćete da, to su dva ista dokumenta. Kliknete na jedan od ta dva i izbacit će vam mogućnost da trenirate, obavezno idete na trening koliko god imate ovih zadataka za trening, bilo bi dobro da ih rešite, znači samo na start i on će vam dati neke zadatke. Rush, tu možete da rešavate zadatke na 3 minuta, koliko možete da rešite za 3 minuta, onda imate na 5 minuta, isto tako koliko možete da rešite za 5 minuta. I survival, ja vam preporučujem da idete prvo na survival, zato što tu nećete imati vremensko ograničenje za rešavanje zadataka, znači kliknite na to i start. Malte ne možete da rešavate sat vremena zadatke, odnosno dok 3 puta ne pogrešite. U svakom slučaju, oni koji su početnici, ja preporučujem prvo to da rade, a ne da bi se, ne da se takmiče na vremensko ograničenje na 3 ili na 5 minuta, jer za to ipak treba malo više iskustva. Ono što je dobro ovde je što ćete moći da vidite svoj skor i iz dana u dan moći ćete da poboljšavate, naravno ako budete radili svoj rezultat i na taj način kao da igrate neku igricu jer pratite svoj skor, unapređujete svoj skor i onda postajete sve bolji igrači. U svakom slučaju trebalo bi svakodnevno da se radi. Ovaj program Chess.com vam omogućuje da rešavate te zadatke jednom dnevno. Oni koji su novi takmičari, ja mislim da mogu čak i 10 puta prvi put, a posle to idu jedan dnevno ili 3 puta prvi put, nisam siguran tačno, ali znam da može više puta kada prvi put uključite Chess.com. Nakon toga ćete moći svakodnevno po jednom da radite te zadatke i imate ovde battle, to se igra na 3 minuta sa nekim nasumičnim igračem koji će isto da klikne u nekom periodu kada i vi start, tako da možete sa njima da probate, znači takmičite se sa njima i ko više reši zadataka za 3 minuta, taj je pobedio. To je onako čisto opet, znači rešavanje zadataka, samo što ovog puta imate, trebate da budete bolji od nekoga. U svakom slučaju, znači to bi trebalo da iskoristite jer imate jedno pravo i to u toku dana i jednom da izaberete od ova tri, znači ja bih vam savjetovao da izaberete survival, zato što je to najlakše, odnosno ne rešavate vremenski, nego možete to da rešavate tokom dužeg vremenskog perioda, važno je samo da ne pogrešite više od 2 puta, jer nakon trećeg puta se to završava. To je to, znači ja sad mogu eto, da snimim još jedan video, to ću u narednom videu snimiti kako ja to rešavam, ali za ovaj video ja mislim da je sasvim dovoljno, znači znate i molim vas svu moju decu, znači sve iz našeg kluba da krenu da rešavaju ovo svakodnevno, jer u svakom slučaju veoma će im značiti za napredak u šahu. To je to.